U ovom umetničkom kutku poslednjih godinu i po dana okupljaju se likovni stvaraoci, književnici, glumci, muzičari, ali i svi ljubitelji i konzumenti umetnosti. Likovni i književni umetnici tu mogu da stvaraju i prezentuju svoje radove, a čitav prostor je prilagođen i za pozorišnu i muzičku scenu. Ono što je nama prvenstveno možda najveći cilj u svemu, da upravo inficiramo umetnošću ljude koji žive ovde, da stvaraju življenje svoje, da stvaraju umetnost koja predstavlja rezultat njihovog života u ovim okolnostima, u ovoj sredini, sa ovim mentalitetom, sa ovim ljudima, da bi to ostao kao neki zapis vremena. To je prvi zadatak, mislim, nama tako bar to doživljamo, a drugi zadatak je da obezbedimo tim ljudima koji budu bili stvaraoci publiku. Ovaj kulturni centar obezbeđuje svakodnevnu kulturu, što severni deo ovog grada do sada nije imao, smatra Aleksandar Dunđerin, jedan od urednika Akvariusa. Imali smo saradnju, imamo i dalje sa Narodnim pozorištem Priština, imamo naravno saradnju sa studentima dramskog odseka na Fakultetu umetnosti i tako smo oživjeli praktično i scenu, kamernu scenu u teatru Akvarius. Takođe, opet u saradnji sa Fakultetom umetnosti, odnosno studentima i profesorima, ovde organizujemo redovno i koncerte i ozbiljne muzike i to pokazuje da Mitrovica ima potencijal i ima publiku. Nama dođe 70-80 ljudi na koncert klasične muzike, što verujte mi, za Novi Sad i za Beograd je retkost. U ovom kulturnom centru redovno se održavaju likovni i književni okršaji, po čemu je Akvarius postao poznat. Likovni okršaj koji nigde ne postoje, gde se uglavnom studenti takmiče u svojoj slikarskoj veštini, umeću, znanju. To je nešto čime se ponosimo, nastalo je ovde, evo već treća sezona. Svaki taj mladi autor koji pobedi u ciklusu dobio našem trošku samostalnu izložbu, uglavnom je to njima prva samostalna izložba, tako da je raznovrstan program. U takvim okršajima učestvuje i mladi književnik Vuk Pantović. Ti književni okršaji su mi najviše pomogli u stvaranju i da bih uopšte nastavio da stvaram i da pišem, jer nije bila nikakva prije toga atmosfera koja mi je pomogla u tome. I čuti kritike od ljudi i videti reakcije mi je bilo prvo iskustvo s tim. Izložbom fotografije Jazz i Blues Festival kroz objektiv, koja je održana u ovom kulturnom centru, simbolično je otvoren poslednji North City Jazz i Blues Festival. Jedan od organizatora festivala redovni je posetilac Akvariusa. Odličan prostor u ovom gradu koji hvali da nadomesti. Imamo dosta kafića, imamo dosta, da kažem, i restorana i sve. Ovo je malo drugačija priča. Ovde se nedeljno dešava najmanje jedna, eventualno dve manifestacije po pitanju i poezije, proze, likovnog stvarišta. Najbolji način da se boriš protiv nekulture je kultura. U svakom smislu kultura govora, kultura ponašanja, kultura življenja uopšte. Zbog značaja i broja događaja koji se u galeriji organizuju, i novinari su česti gosti u Akvariusu. Međutim, kada dešavanja nema, ovdje vrlo rado svrate na kafu. Kada imate problema sa tim osnovnim životnim pitanjima, malo kultura negde kao sekundarni element društvenog života pada u zapećak, ovo je period kada se ona ponovo budi, znači vaskrsava, a pored toga što imamo zaista ovde, da kažemo, državne institucije kojima je to primarni posao da se bave kulturnim životom, postojanje jedne ovakve galerije je nešto toliko egzotično, toliko sveže, toliko lepo. U Akvariusu će uskoro biti organizovan jubilarni 100. događaj. Urednici galerije najavljuju širenje kulturnog programa tokom sledeće godine.